逼了。咱俩都光比斯拉多来的，我不是一个不要不说。咱们斯拉多的光比可以的不要不说，那比斯去你看。Oh yeah! Stop! Uspari! Сладолет, сладолет, дождь дозмите сладолет. Je to policija? Zašto izgleda kao da će da me zaustavi? Čekaj, možda samo želi sladoled. U redu, stiže sladoled! Zaustavi se tu! Zdravo, policajče, da li želite neki od sladoleda danas? Pa, zapravo sam te zaustavila kako bih ti napisala kaznu, pošto si prebrzo vozila. O, jako mi je žao, nisam primetila da ubrzavam. U redu je, ali sljedeći put moraš jako biti pažljiva, okej? Da, hoću, obećavam. Kakav sladoled želite? Sladoled, sladoled! Uzmite sladoled! Sladoled! Uzmite sladoled! Sladoled! Ja bi... Šta? O, pogledaj, ona prodaje sladoled! Pa, obratite pažnju na ovaj kombi. Pa, kakav ste rekli sladoled da želite? Otići ću da probam onaj sladoled. Izvini, vratit ću se sutra, preko sutra. Ćao! Ama daj, zašto je morala sada da dođe? Samo što nisam prodala prvi sladoled. Možda sljedeći put. Sladoled, sladoled, kupite sladoled. Sladoled, sladoled, kupite sladoled. Imamo sve sladolede. Koji su ukusi? Mida, jabuka, višnja, lupenica. Lupenica! Tu je baš mnogo izbora. Uzet ću... Čekaj! Pogledaj što ja sve imam. Dva džinovska sladoleda. O, izvini, ali moram otići da kupim taj džinovski sladoled. Izvinjavam se, više sreće drugi put. O, ne, šta? Čekaj, pogledaj što ja imam. Wow, to je džinovski sladoled. Znam, da li želite jedan? Čekaj da prvo pitam kolegu. Pronašla sam nekoliko sladoleda, došla sam da ti uzmem jedan. Da li mogu ovaj uzeti za sebe? Da. I ovaj. Odličan izbor, odličan. To će biti 295. 295. O, čekaj. Ali taj sladoled izgleda odlično. I tvoj. Pa, ne znam koji da izaberem. Društvo, pišite nam u komentarima koji da odaberem. Da li ove velike lizalice ili sladolede. Stavite like i ne zaboravite da se pretplatite. Ćao! Ćao! Dolazim! Dolazim odmah! Ja tva čekam da idem kod moje drugarice na rođendansku žurku. Imam svoju haljinu, svoju omiljenu haljinu i torbicu, ali moji nokti nisu urađeni, šta da radim? Ali nemam novi lak za nokte. O da, tu je kozmetički salon, mislim da imam vremena da odem do njega. Okej, otići ću do salona pre nego što počne rođendanska žurka. Oh yeah! Okej, danas je moj prvi dan u salonu i jako sam uzbuđena. Jedva čekam svoju prvu mušteriju, imam sve spremno. Okej, ovdje je lak za nokte, ovdje je skidač laka za nokte, ovdje su tuperi, to je to. U redu! O, čao, gdje je Jenny? Ona je moja kozmetičarka. Opa, ovo je moj prvi dan ovdje i ne sjećam se, Jenny, iskreno. Ali ako želiš, mogu ja. Ne, okej, nije problem, ali hvala svakako. Ne, u redu je, sedi, odradit ću odličan posao, ja sam najbolja ovdje. Okej.
Sadi, okay. Sadi. Okej, okay, imam žurku za sat vremena, pa da li možeš brzo da uradiš moje nokte? Da, naravno, da beri boju. Joj, sve su tako lepe, tako sam zbunjena, ne znam koju ti zaberem. Ne. Ti se opusti, a ja ću da odaberem boju kao iznenađenje. Sedi okay, i ne brini. Hvala. Daj mi svoju ruku, a ja ću da stavim lak. Okej, okay, jesi spremna? Da. Pa, kako si? Pa, dobro sam. Dobro si? Pa, čije je danas to žurka gde ideš? Molim te, neka budu lepi. Ne brini, dušo. Biće fantastični. A boje će izgledati super duper lepo. Okej, okay, gotovo. Malo sam se umorila. O, ne brini. Evo, izvoli ovo. Pomoći će ti da se opustiš. Nema na čemu. A sada je vreme za zabavu. Okej, okay. Daj mi jedan svoj nokat. Bilo koje boje. Da! U redu, samo ću ovo da uzmem. Okej, okay, uzela sam ih. Izabrala sam boje. Okej. Okay. Ova boja je stvarno prelepa. Nadam se da jeste. E, znaš šta? Počet ću sa drugom bojom. Ajde. Okej, okay. Daj mi svoj, spremna. Okej, okay. Ostao je još jedan prst. O, ovo mi je najdraži deo kod lakiranja. Ne pomeraj se. Gotovi, gotovo. Okej, okay, to je, moram reći, prvi dan na mom poslu. Odradila sam odličan posao i nadam se da će ti se dopasti. Sigurna sam, odlično je. Spremna? 3, 2, 1. Čekaj, čekaj, prepusti meni tu čast, molim te. Daj ruke ovako. Spremna? 3, 2, 1. Ta-da! Ovako zamišljala, drugačije su boje. Pa, nisi tražila ni jednu boju, hajde, ovo je odlično. Ne, ovo nije dovoljno dobro za moju žurku. Drugari, pišite u komentarima, da li vam se dopadaju ovi nokti? Jer meni nekako i ne, zato što sam htela drugu boju. I obavezno lajkujte i pritisnite zvonce, ćao. O, ja stvarno ne razumijem o čemu ti pričaš. Ljudi, ovo je jedno pravo umetničko delo koje sam upravo uradila. Pišite u komentarima ako vam se dopada. Pokaži. Ovo, ne sviđaju mi se. Izvini. Meni su prelepi. Moram da iskinem pre nego što počne žurka. Šta? Treba da se brijem. Brada mi je predugačka. Okej. Okay. Tata se brije, to je baš cool. O da, večeras idem napolje. Okej. Okay. Lepi svež, vreme je da idem. Okej. Okay. Wow, kako cool. Oh, kako je mekano. Oh, izgledam kao deda Mraz. Izgleda tako cool. O, Dima, šta to radiš? O, izvini, tata, samo sam htela da se zabavim. Dima, ne možeš to da radiš, to su stvari za odrasle. Operi lice i molim ti, izađi napolje.
Sali, šta tu radiš? Samo se malo šminkam. Sali, to je šminka od tvoje sestre Serene. Molim te, idi po svoju šminku. Otišao je. Sada je red na mene. Oh, yeah! Čekaj, kako se ovo pali? Ovde? Ne, ovde. Ne, Dima, to je za odrasle. Idi vozi svoj bicikl. Uh-oh. Okej, tata, čao. Ajde, Sali. Okej. Okay. Ne radi. Znam. Okej, okay, hajde da se trubimo, tata će čuti. Okej, okay, da. Spremna? Da. 3, 2, 1. Devojke, šta to radite? Ne možete biti same u kolima. To je za odrasle. Izađite, molim vas. O, izvini. Samo smo htjeli da slušamo muziku. Da. Idemo! O, nisam vas videla, ljudi! Ćao, ljudi! Nadam se da ste uživali ovom videu. Obavezno lajkujte i pretplatite se! Ćao! I drugari, uvek se igrajte sa svojim igračkama, ne sa igračkama odraslih. Čuvajte se obavezno! Ćao, ljudi! Ćao, ljudi! O! Čekaj, Sali! Čekaj! Čujem nešto, da li ti čuješ? Da. O, wow, Sali, nešto dolazi sa neba. O, Sali, dođi, dođi. O, ne. Dolazi, o moj Bože, Sali, dolazi. O, ne. Dolazi, dolazi. A! Wow. Sali, hajde da otvorimo. Hajde tamo, Sali. Idemo, beži! Hajde, Sali, hajde! Uh-oh.
Bože, nestali su! Oh, yeah. Nema ničeg ovdje! O moj Bože! To je bilo tako cool! A gorila Spider-Man i Hulk su u moje kući, u mom dvorištu! Drugari, pišite u komentarima da li vam se dopao Spider-Man, Hulk, gorila ili svi! Ćao ljudi! I obavezno lajkujte ovaj video i ne zaboravite da se pretplatite! Hvala vam svima što gledate! Ćao! Opet je pala! A,
kacigu. A, imam ideju. Daću ti ja kacigu. Izvoli, ima. O, hvala ti, Sali. Stvarno mi se sviđa ova kaciga. Jako je lepa. O, nisam vas vidjela, drugari. Nisam znala da je gledate. Ćao, ljudi. Nadam se da ste uživali u videu. Pobrinite se da obavezno lajkujete. I da se pretplatite. I da, ljudi, morate obavezno da nosite kacigu šta god da vozite. Nebitno da li je to bicikla, skuter, roleri, bilo šta što vozite. Ćao! Ćao! A sada, Sali, možemo bezbedno da se vozimo.